I pozdrav ljudi, evo nas našem novom klipu. Danas ću reklamirati svoju novu kolegu, znači to je Bosnian Boy. Znači pretplatite se na njegov kanal, link vam će biti u deskripciji. On je neki dan, mislim ne znam sad tačno kad je napravio kanal, ali počet će snimati na YouTube-u i snimat će tutoriale, ponekad gameplay, savjete za neke igrice, neke računare, za neki računari i tako to. Znači zove se Bosnian Boy, znači pretplatite se na njegov kanal, snimat će na kompjuteru i to bi bilo to za ovaj klip, znači pretplatite se i to bi bilo to za ovaj klip. Ako vam se svidio, ostavite like, share, subscribe i čao.